ja sam Vesna, ovo je Đole Đogani i... Ono uvijek počinje tako. Pa kako da počnem? Iz početka. Da se predstavi kao... Niko ne zna ko je Đole Đogani i ko je Vesna Đogani, mislim, poslije 20 godina. Pa ima ljudi koji dalje ne znaju. E da, novi klinci ne znaju. Zato svi... ovo, ako ti je dosadno, snimaj TikTok i svi je sada znaju zato što snima TikTok. Kažu čak i da je kraljica, zamisli. Zamisli TikToka, a pitaju ko je, a ko si, ko je onaj dečko, onaj čovjek pored tebe. Kako je uopšte, Vesna, kako si uopšte došla na ideju da snimaš TikTok? Jel, ranije ti jesi bila korisnik društvenih mreža, ali nisi bila toliko aktivna. Više sam bila posmatrač, da. Posmatrač, najozbiljniji. Nisam, samo sam posmatrala i gledala taj sadržaj i negde sebe postavljala gde želim da budem i sada se to nekako ostvaruje. Jel tome doprinela korona i višak slobodnog vremena? Ne. Pre dve godine sam doživjela jedno... nekako, čini mi se, izašla sam, evo odmah, ne tražim nikakvu pomoć od njega, izašla sam iz nekog svog opuštenog i stanja gde sam nekako se uspavala, iz zone komfora sam izašla svoje i krenula sam da u nešto što je novo, što me uvijek privlačilo i tako. Jedna stvar, druga stvar, treća stvar i eto mene ovdje. Pored toga što si dobra pevačica, odlična si glumica. Ispada, pa to je nekako povezano. Javne ličnosti moraju da imaju tu kombinaciju glume, govora, plesa, mimike, da biste lepo nešto... Ja sam plesačica, neko ko pokretima je stalno objašnjavao da publika doživi to što ja osjećam. Pa onda kada pevam, onda ide glas, a sada i glume. Pa ne moraju pevačice, ne moraju. Znači, moraju, ne moraju. Ti si talentovana za to, znači talentovana si za glumu, za ples i za taj scenski izraz, što je jako bitno. I sada sa ovim TikTokom, sa novom platformom, to i pokazuješ. Znači, jednostavno, oni koji nisi talentovani, ja moram stvarno da eto, neke moje kolege i kritikujem malo, jer ih nema na tim, ajde kažem, TikTok platformama, zato što nemaju sadržaj. A sadržaj je ovdje bitan. Oni znaju da pevaju, znaju to što su već pokazali u onom takozvanom prošlom veku i ostali smo tamo. A Vesna je pokazala jednu potpuno novu, ajde kažem, suštinu ovog prezentovanja digitalne forme i onda pokazuje svoje talente. A i nema puno, jako malo njih ima na TikToku i oni koji prate celu priču oko tog napredovanja, digitalnog napredovanja i digitalne forme uspeha danas, to ona radi. Ona čak možda i nije svesna koliko je bitna u tome i koliko... Mnogo klinaca. Mi u posljednje vreme šetamo, ja šetam Knez Mihajlov, nisam doživeo pre 15 godina, možda sam doživeo da se neko slika sa mnom. A sad dođe neko dete od 10 godina i slika se sa mnom. Jel možda se slikaš? Jel možda se slikamo? Kažem da, a onda sam mu ukapirao, aha, ovo je Vesna. Znači, da nije bilo Vesne, ne bi se niko slikao sa mnom. Znači, bio bi zaboravljen, jel? To je TikTok, da, pa bio bi zaboravljen, ali ne znaju, zato što pitao, a ko je onaj pored tebe? Kaj, pa to je... Đole Đogani, i onda sad slikaj sa mnom. Ma nema stani pani, tu je Đole Đogani, idemo na Mars, punje ga, samo masku stavi, ritam te radi, radi, super je što smo sami, ne možemo vani, zato dođi meni, mami, mami, to je to. Đole, kako izgleda tvoj život u stanu, odnosno, jer sve što radiš, to žena snima, da li kuvala, peglala, žena snima. Da, pa izgleda lepo, meni je to sve... U suštini zabavno, znam, jednostavno znam da ona radi to zato što voli. Prvo, stvarno radi zato što voli, ne radi ono to što kažu možda neki zato što je kao posao, pa slika svašta. Ako ste primijetili, ona ima veoma, veoma zanimljive i dobre sadržaje. I neki put i mene uvuče u tu neku priču i svake nedelje otprilike imamo neku komičnu onu priču. Gde glumimo. Gde glumimo zajedno neke naše kolege i tako to. I to je zanimljivo ljudima. Znači, feedback taj neki je veoma dobar. A ja se tu lepo snalažem u smislu da sve jedno gledam televiziju, jedem, ona mi stavi da jedem, napravi mi neke lepe špageti ili bilo šta. Ja uživam u tome i sad mu u jednom momentu iskače i kaže, ajmo to i to. I ja, na početku me to malo izluđivalo, ko čekaj, pa nisam završio da jedem. Kaj, ajde, taj moment, ovaj moment neki,
Ona ima neke momente, sad ona može da kažeš koji to moment na to ona traži, šta je to? Ne, ne, to je nešto što ja viralno vidim i u tom momentu kada se to dešava imam taj osjećaj da je to taj moment koji trebam da slikam, da uhvatim. A to je talenat isto. Znači i to je talenat da prepozna određeni moment koji treba da se snimi, da a se da to publici odgovara. Jer meni je recimo bilo čudno da je moment gdje ona treba nešto, da jedemo, pa gdje ono krckamo, kako se to zove sad? ASMR. ASMR, brate. Ovaj, jede i krckamo, pa rekao, kome je ovo zanimljivo sada mi jedemo i čuje se onaj, ono krckanje koje meni u suštini smeta. Meni to nervira. Ko to ljudima odgovara, rekao, daj, nemoj da izvodiš. I onda pusti ona to i onda publika reaguje. Eksplodira, da. Znači, reaguje, vidim ja ono nekih 25-30 hiljada lajkova ima. Čale, 200 hiljada bude pregleda. Na onom TikToku, ono, na onom... Na lajkovima, dobro, pita na lajkovima. Statistiku. E, a ona ima i statistiku onog Instagrama i svega toga, znači, da. Čekaj, ovo je ozbiljno. Znači, čekaj, samo stani. Da mi... Samo da mi uzmemo i da krckamo nešto i odjednom kao 200, 300, 500 hiljada rekao pa ajde se onda kandidio za predsjednika, imat ćemo... Prolazimo cenzu. Vesna, kako si ti uopšte naterala Đoleta da pristane da se snima na TikTok budući da je on zaista neko ko se uvek držao po strani, ko nije voleo to preterano eksponiranje, neko ko važi za baš onako strogu ličnost? I dalje je takav, samo tiha voda Bregronija, ima neki svoj cilj i neku svrhu i... Veoma vodim računa kakav nam je taj kriterijum i na koji način prezentujem nas, tako da... A ja sam tipičan Balkanac, ono kao daj, nemoj, molite me, davi sad sa tim glupostima, koga to interesuje? To je ta granica bila gdje sam ja ovaj se pitao, ali to je u suštini ono što inače uvijek volim da istaknem, to je ta frekvencija nova, novi klinaca, ta generacija Z. Eto, recimo, oni drugačije razmišljaju. Oni su mnogo brži. Danas ti klinac neki koji uzme ili moja čerka ima 7 godina, ja je pokazujem nešto na telefonu da uključi na televizoru, da. A ona dođe, tata, daj meni to. Pa da. I rekao, čekaj malo. Oni to već imaju. Znači, ta nova generacija ima neku tu brzinu koju mi nemamo, a onda mi se pitamo za nešto i uvijek idemo nazad nešto. A nemoj tako, znaš, u prošlom veku mi smo to drugačije. Ne, danas klinci to drugačije kapiraju, a ona je to brzo ukapirala, ušla je u to i veoma to dobro radi. A primijetila sam i da vaša ćerka voli da se snima. Da, pa voli. Pa još uvijek je mala, još uvijek je nesvjesna toga. I sin kad je bio mlađi, on je to isto takve stvari voleo. Mislim, u drugačijoj formi tada, ali u nekom momentu očekujem i od nje da se ona nekako skloni i da kaže ne želim više da se snimam, slikam. Tako. Ja nekako ne volim da se oni slikaju, klinci, deca, ono ovo, levo, desno. Međutim, ona upadne u kadar i onda priča, deca, ali ona napravi neku, ona neposredna i ona neke, mislim, dosta stvari ja izbišem i ne postavim. To su da. Za nas privatno. Ali ona ume da upadne i ja sad umem neki put tako kvartalno da je stavim čisto da... Mislim, ljudi ni ne znaju, nova generacija ne znaju da imam dvoje djece. Oni misle, pošto nju povremeno vide, da samo imam nju. Pa onda ne znaju koliko imam godina. Onda ne znaju koje sve pesme imam u karijeri. Onda kad kažu, vi pevate Crne oče, pa to je moja... Ženske suze, da, znam da. Ja. Otkrivaju neke nove momente i nešto novo iz naše grupe. I onda otkrivaju zapravo da mi imamo veoma kvalitetan rad i život pre. Ali u svakom slučaju dobro je da to radi jer ova nova generacija na neki način nas upoznaje kroz TikTok i ovaj novi sad. Kroz naša dela, da vam kažem nešto, ja kad se uključim live na TikToku ili na Instagramu, to znam u najavi odmah da će da bude pozdrav za taj grad, za tu i tu zemlju, samo pozdravljam, znači čak i pevam pesme i onda krene repertoar. Znam ja ženske suze i da ispunjavam želje njima jer su se ljudi baš poželeli. A Đole, grupa Đogani je, rekla bih, jedina dance grupa koja se izdvojila ovaj, iz perioda 90-ih. U međuvremenu vi ste snimali pesme, spotove koje su zaista i dan danas slušane. S obzirom na to da je korona i da se već više od godinu dana ne radi, koliko pored ljubavi za društvene mreže i TikTok, koliko zaista to vama znači kao reklama i generalno za posao? Mi radimo sve vreme. Mi živimo sve vreme. Znači imamo naš način na koji funkcionišemo, radimo. Ja nisam prestao da odlazim svaki dan
kao i ranije, da odem kod mog aranžera, kopca, kompozitora od 12 do 2 ili do 3. To je vreme kada niko ne može da me dira jer radim u studiju i radim pesme. Izmišljamo nove fore, pravimo neke nove varijante šta bi to... Znaš, ono, imamo ideje i to nisam prestao ni u jednom momentu da radim. I sve smo radili i sve radimo i dan danas isto kao i pre korone. Samo što nema nastupa. Znači, samo nema ono da idemo za vikend negdje na nastupu, na nekom koncertu. Inače, sve ide po starom, da tako kažem. A ja pratim uvek ono što je aktuelno u svetu i nekako, pošto znaju grupu Džogani da mi radimo i one ozbiljne pesme, balade koje ona peva fenomenalno, svi su ono oduševljeni sa njom. Na drugoj strani radimo one šaljive pesme, prepoznatljive, po opet grupi Džogani iz onog prošlog veka, da tako kažem, sa pesmom Idemo na Mars. I uvek nastavljamo. I kada nađemo neku temu, prošle godine, pre dve godine zapravo to bilo, reality, bila je aktuelna tema reality, ja sam napravio pesmi reality. Sad je aktuelno ovo korona, covid i šta već. I onda ovaj... I mi idemo i nekako da u ovoj celoj atmosferi kada ljudi stvarno nisu dobro, jer ja vidim ono hodam, Knez Mihajlovom posmatram male ljude, ja volim da posmatram ljude, vidim da jednostavno su klonuli malo, glave su dole, nisu više da gledaju gore, da se smeju. Pa ja sam to od početka I onda sam nekako rekao, ajde malo i u ovoj situaciji da im da malo Džoganija koji je smešan, koji se šali na svoj račun i ono što Džogani radi u svojoj kući. Znači ona kuva tamo, vamo, ajde kad ćemo da idemo, kad ćemo da putujemo, pošto ga nismo putovali. Kad ćemo da putujemo, hoćemo da idemo tu, ona, a ja kao čekaj malo, pa treba, vidiš da je korona, ceo svet je stao, pukla je strada, ti sad ono tražiš da put. I onda kao, aha, to je ta ideja, ajmo da to sročimo i ljudima će to biti zanimljivo, neki će se naći, a nekima možda i neće biti kako treba, mislim, naš ono. Ali uglavnom, u svakom slučaju, pozitivna, lepa priča koja malo ipak izmami osmeh na lice ovaj, i poruka, ljudima. I poruka naše nove pesme i svake pesme uvijek da ljubav pobeđuje sve i da je ljubav lek za sve. Ljubav nije zarazna, imaš tak, u tom tekstu da kažeš, ali ljubav nije zarazna, dođi, skloni, stavi masku, ali me zagrli i poljubi. Tako i je. To je jedno, onako je pozitivna, pozitivna priča da ne treba klonuti jer treba živjeti u svakom slučaju. Nije ovo sad mi da napadamo i kažemo ljudi šta vas briga za koronu, ne postoji i tako to. Veoma treba da se pazimo, da se čuvamo, ali i treba da živimo i da budemo pozitivni u ovoj priči. A zamislite, zamislite Đole, kakvi bi tek snimci bili sa putovanja i sa nastupa? Kako bi Vesna eksperimentisala? Da. Kažete, ljubav se pobeđuje. Da. Ajde, otkrite mi pet tajni vašeg uspešnog braka. Baš me zanima. Ko? Ja prvo ili ona? Ajde, dame imaju prednost. Gentleman. Ajde, Đole. Pa ja uvijek ističem to neko poštovanje, najbitnija stvar. Uglavnom svi stavljaju na prvo mjesto ljubav. Ljubav bez poštovanja ne može biti. Jel ti prvo poštuješ tu ličnost koju si odabrao. Ti si odabrao jednu osobu koju si i odabrao takva kakva jeste. Onda raste sa tom osobom i ideš dalje u životu, pratiš je, ona prati tebe i to je jako bitna neka stavka. Poštovanje, kada imaš poštovanje prema jednoj osobi, onda voliš kod nje sve ono što ona posjeduje. Znači, posjeduje i one neke mane, pa onda i te mane možda voliš. Koje su Vesine mane? Pa je recimo da je spora. Nema mane, je, ne, spora mala, si. Znači kada, kad, a to je u njenoj frekvenciji, u njenom viđenju stvari, ja ono kao, stižem, ja, sve na vreme, pa evo ja sam sve na vreme, međutim spora je. Od dva, da imate razumevanja, da volim da budem uvek u pravu. Pa tri? Razumevanje uopšte. Šalim se, razumevanje je za sve. Pa ti si sve rekao, ja ću samo da prepišem. Prepiši ovo to. Pa da. Copy paste, znači sve što je rekao Đoksi. U suštini to su te neke stvari koje mi smo vremenom rasle, sazrevali i imamo isti cilj zapravo i dalje nam. I ja ću dodam da puno pričamo. Da puno pričamo. Priča je mnogo važna. Ako ne pričate, ako ne komunicirate, ako... Razgovor je mnogo važan jer ako vi ne kažete vašem partneru neki problem ili nešto što ste primijetili, nešto što vam smeta, on će misliti da se to podrazumeva i on će to nastaviti da radi ili ona. I onda ćete doći do nekog momenta kada više prosto neće biti ni momenat za razgovor gdje ćete već pregoreti u toj nekoj agoni i nerazumevanju. U bračnoj zajednici se ništa ne podrazumeva. Neke stvari moraju stalno da se razgovaraju i pričaju. Sa razgovorom se rešava sve i dobro i loše.
Ja mnogo volim da komentarišem i kad je neki super nastup, mi sednemo posle toga i cak, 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 pričam. A kad je bila ova pesma, kad je bilo ovo. Situacija oko dece, oko vaspitanja, oko sistema, oko školskog, pogotovo sada. Svedoci smo da je vanredna situacija, da deca idu online, prate nastavu. Cijela taj sistem je dosta zbunjujući i za roditelje i za decu. Čutanje je najveći problem zapravo u braku, jer ti kada čutiš i neke stvari ne kažeš, onda se to nagomilava vremenom. Znaš, aj neću da je kažem, naljutit će se ako joj kažem to i to. Aj neću da je kažem, naljutit će se ako joj kažem sad popravim to i to, jer ja imam svoje želje. I onda se to nagomila u određenom periodu i onda kad dođe taj posljednji, ta kap kada prelije, onda bude problem i više nema povratka. Zato uvek razgovor, sada, izvini, postavljanje granica u psihologiji je jako bitna stavka. Ti postaviš granicu i kažeš, znaš šta, meni ovo smeta. I od ove granice nadalje ne bi volio da pređeš i to je to. I onda se tu negdje razume i ljudi i počinju da se menjaju. Kada se menjaju, onda je dobro. Ja svakoj ženi želim supruga poput Đoleta i svakom muškarcu želim suprugu poput Vesne, jer vaš brak je za primjer. Hvala.